I još jedan poljubac kad bi pao, pa to bi bilo... Gore mreze, društveno! Gore mreze, ajmo, ajmo! Pusti osnovu! Bez mom. Jel posvećena pesma nekome i šta ti je bila inspiracija? Posvećam, imam brata koji je u Kanadi, a pesma je inspirisana nekim prošlim vremenima. Kada budete bolje poslušali strofe, vidjet ćete da se tu pomenju oni ljudi koji više nema i koji negde nedostaju i bez kojih je možda život kao koračanje kroz neke senke. Eto, to je neko... Iako je muzika izuzetno pozitivna i vesela, tekst nije baš toliko onako pozitivno, životno. Čije savete slušaš pre nego što snimiš pesmu? Jel možda žena ta koja čuje demo snimak pa kaže neko svoje mišljenje? Možda bi morao pevam ko Ljubo Aličić kada bi se snimio. A to je teško. Rekla je da je zahtevna. Da, kaže da ne prihvata ni jednu pesmu. Pa da, ona je, pošto je naslušana muzike, onda kada si naslušan muzike, onda je teško da te neka nova pesma pomeri, pokrene, da te dotakne. Ali opet kaže druga strofa, kaže da je najznačajnija za njoj. Njoj druga strofa, mogu da izrecitujem, to je drugova, pošto je ona izgubila te neke bliske prijatelje i kumove, drugova starih više nema, prekratka je mladost, uzori Bog, sada koračam ulicama senki, zar je to ostalo životom u njoj.